Ogrejalo me sunce, majka me voli. A i žena me voli. Tikvičice, i jedva sam ih čekala. Dobro večer svima. Zlatice, jel se raduješ kao ja? Kao ja, priznaj da se raduješ. Tikicom. Tikvičice. Dobro večer svima. Pravimo nešto mnogo lepo. Onako super zdravo, super ukusno. Ovo ti lijepo. Da, suvo zlato. Suvo zlato. Pitanje je kremasta čorba od tikvica, koja se baš onako brzo priprema, sad ćete vidjeti. Prva stvar, jedan štap praziluka koji moramo da očistimo i operemo. Ide na pranik. Jedna šerpa, gdje ćemo kuvati čorbu. Od 1 do 9 stavit ćemo na, evo nek ide na 6. Malo zejtina, nebitna je gramaža, eto tek toliko da ima. Pa evo mogu baš i sve, kad sam sipala, nije mi dno ni pokrilo. Sečem praziluk i odmah ga ubacujem u šerpu. Praziluk iseckan i ubačem da se polako dinsta, zato nisam jaku temperaturu stavila. 2 čajna belog luka koji će krupni, evo ne moraš čak i da ubrzavaš. Krupno ćemo ga samo iseći, pošto je onako sve posle mora da ide da se pasira, da se usitni. Dakle, 2 čajna belog luka. I prelazimo odmah na tikvice. 3 manje tikvice, odnosno kilogram, možete 3 manje ili 2 veće. Znači treba ti kilo. Oko kilogram tikvica. Ljuštimo tikvice i seckamo ovdje. A neđe ju baciš odmah? Hoću, ali posle, nek popusti praziluk. Ubacujemo tikvice, evo praziluk je posle nekih 5-6 minuta, praziluk je malo omekšao. I ubacujemo, sad sečemo ovo sve do kraja i ubacujemo u šerpu. Blagno se meni. Da. Iseckali komplet tikvice. Desetak minuta. Da malo popusti, da tikvice malo omekšaju. A onda ćemo naliti vodu. Prošlo nekih 5-7 minuta, omekšale tikvice, sledi voda. Nemojte sipati puno vode, tek toliko, što bi rekla starije žene, da ogrezne. Samo malo ovako da ga pokrije, jer posle dodajemo i pavlak. I po potrebi možete dodati kasnije vode, ukoliko želite da bude, ako bude previše gusto, da je razredite. Šta se smeješ, Zlatko? Pa sviđi tome što sve gledaš mene u oči dok pričaš. Pa to mi je džabe navik. Čekaj da ti kažem, stani, kad krene da ključa 10 minuta, dakle sad ćemo je ostaviti, sad će ona da proključa jer je topla voda, dakle 10 minuta da vri i nastavljamo dalje. Još malo i imat ćeš tu čast da degustiraš. 200 grama pavlake za kuvanje. Treba nam ona kremasta tekstura, iz tog razloga pavlaka. I slede začini. Malo bibera. Malo soli. Malo vegete. Ovo je opciono ko ne želi da koristi vegetu iz njemu poznatih razloga. Verskih razloga. Ne verskih. Iz svojih razloga neka preskoči. Sada prelazimo na usitnjavanje. Neka vam voda bude pored vas u pripravnosti ukoliko bude bilo potrebno da razredite čorbu. Dakle, sve sad ovo treba da ispasiramo. Hoćeš ti ovo da radiš? Hoću. Ajde onda. Počni ti. Jesi se izigrao sa štapnim mikserom? Ovo je sve moj posao ovdje. Minuli rad. Ne štapni mikser, nego muškatni orah. Dakle, ovo je proizvoljan sastojak, nije neophodan, ali da lepo onako, lepu aromu da čorbi. Vraćamo ga na ringlu, samo da provri, još jednom samo da proključa i to je to, gotova je čorba. Dakle, ovo traje sad
minut, dva i završili smo. To je ono što kažu na ključ. Da, evo samo da provri, bukvalno mu treba samo da provri i gotovo. Jao, kako je dobro, čorba, ljudi. Sad sam je probala dok sam... Da, inače sam umeđu vremenu dodavala malo još soli. Po želji, naravno. Svako po svojoj volji. Kako je dobra čorba, jao. Jedva čekam sutra da vam za ručak postavim. Mada ćeš ti imati tu čast, sada da je degustiraš. Malo levo, pa reci. Dobro večer, poštovani gledalci. Dobro večer. Vrijeme je za istinu. Vrijeme je za istinu. Ne degustiramo redovno ovdje, ali kad su ove supe i ovo u pitanju, da ne bi ja potrošio ili prosuo ili tako nešto, Marina ne psuje. Ispašće ti sigurno. Prosit ćeš 100%. To je dekoracija lisna, a ne smiješ da pojedeš i to je zdravo. Je što volim, što sam bar ćerku naučila da bude, da brsti ovaj zeleniško ja, ono što je zdravo. Dakle, čorba... Kako je dobar hleb. Kremasta čorba od tikvica. Evo ga, raduje se, znam, blista. A znaš kako ćeš se radovati kad budeš saznao da je i sljedeći recept najverovatnije sa tikvicom. Dakle, nešto što se sprema onako, prvo, nije skupo jelo. Druga stvar, veoma je zdravo. Treća stvar, nema izmišljenih sastojaka, nisam ih htjela da koristim neke komplikovane začine, nego ono što otprilike svi mogu da nabave u svakom trenutku. Zdrava čorba, ukusna čorba i mnogo lepa čorba. Negdje oko 35 minuta je potrebno za pripremu. I to je to, evo nemam šta puno uopšte ni da pričam na tu temu. Dakle, onaj muškatni orah je jedini koji može i ne mora da se stavlja, sve drugo je i beli luk ukoliko ne želite. Moja majka bi stavila verovatno i crni luk, međutim smatram da nisam htjela previše da ako ubacim, mogla sam i luk da ubacim i celeri, krompir i sve to, prosto ne bi ni tikvice došle do izražaja. Da, to bi Zlatica voleo, tačno. Ne, nego krompir. Da, ali htjela sam, pa ne mora svaka čorba da bude ista. Mislim, svakom na volju što želi da ubaci. I šargarepa je mogla se ubaci i celeri, pa škanat i sve to. Dakle, htjela sam što više... Malo junetine. Da je pojednostavim i da dobije onako lepa, čista čorba onako. U stvari, zapravo ovo je zapravo potaž, kada je povrće pasirano i kada je usitnjeno. Pitanje je potaž, ali prihvatljivo i kao krem čorba. Znaš, ono dok prodaju na televiziji, kad prodaju na televiziji, pa neko tamo priča o nekom artiklu, a ovamo drugi prezentuje taj artikl, upravo to ja radim. Znaš, ja ga prezentujem ovako, dok ti pričaš o njemu. Lepo. Ovako, jesi završila? Jesam, nemam šta da dodam više na... Mogu li ja još nešto da kažem? Niste došli da nisam ni očekivao. Ne, stani. Stvarno nisam ljubitelj tikvica. Stvarno nisam. Ali ovo ti je stvarno ukusno. Ali ja mislim da je to zato što ja obožavam onaj praziluk. Da. Dobar, praziluk je tu malo da mu dam. Mislim, tikvice kao tikvice, ja ne znam što tu ljudi ne vole. One nemaju nikakav intenzivan ukus. One zaista nemaju, niti je to boranija, niti je grašak, niti je pasulj, pa da sad tu nešto ima karfiol, brokoli, da ima karakterističan neki, tikvica onako blaga, neutralna, a zdrava, jer je puna vode, onako sama po sebi je niskokalorična povrćka, fenomenalno onako povrće koje... Dobro, ne moraš da je braniš, ne sviđa mi se kad je... Ne ti je braniš je od mene, definitivno ti je ne fališ je tako i tako, to radiš po Twitterima i po društvenim mrežama, ali od mene je braniš. Nemaš potrebe da je braniš, ja znam da je ti obožavaš i da ćeš da je spremaš i da nam je spremaš i ja jedem. Evo jedem. I kaže da nije loše, to je ono što sam htjela da vam kažem, na što bih ja obratila pažnju, da sam na vašem mjestu, Zlatica rekao nije loše. Šalu na stranu, sve može da se pripremi, tu su začini da malo
maskiraju ukuse, daju boje. Sve može da se pripremi tako da bude baš onako lepo i da bude, da ima super ukus, jel? Šta sam rekla, oko 30-35 minuta je vreme pripreme, tikvica jako brzo onako bude gotova, praziluk isto tako, prema tome imate obrok. Kad krenu vrućine, imate jedan super onako osvežavajući obrok. Pozdravio bi sve one koji su protiv mene i mojih nevoljenja tikvica. A na mojoj strani. Evo, cijelu času ovu sam pojeo. 300 grama čorbe, 250 grama čorbe sam pojeo. I 2 kriške leba. Znači, travuljaga, kako se ovo kaže, smekšan, zgnječen, pasiranih travuljaga sam sad pojeo 300 grama. I evo ništa mi ne fali. Možeš samo zdraviji da budiš. Evo. Si ozdravio, Zahvaljujući tebi, evo ja sam top fit, znači ono... Super je, stvarno je super. Probajte i to je to, nema šta više da davim ljude, nema, to je to. Hvala vam što ste gledali još jedan naš snimak, želimo vam ugodno večer, ugodan dan, će god da ste na ovom svijetu, ostanite zdravi, pravi, veseli i volite se do kraja života, volite se ko što ja volim ovu moju tikvičicu ovdje. Tikvičica. Doviđenja, čao. Ćao.